Dobar dan svima, nadam se da nas čujete lepo. Odlično, hvala. Katarina i ja smo trenutno u prostorijama Microsofta. Zbog nekih manjih tehničkih problema koje smo imali na elektronskom fakultetu u Nišu, vezano za mrežnu infrastrukturu, nećemo biti u mogućnosti da vam danas pokažemo onu istu instancu PowerPointa na srpskom jeziku i molimo vas da nam to ne uzmete za zlo. Imamo jednu koja je na engleskom, ali s obzirom da su stvari koje ćemo pokazivati poprilično intuitivne, sigurni smo da neće biti problema da to tako i odradite kasnije na srpskoj instanci. Dozvolite mi da samo podelim ekran sa vama. Sačekat ćemo malo da se prikaže desktop. Molim sve koji učestvuju na konferenciji da isključe svoje web kamere. Možete to uraditi u programu Link. Ukoliko ne znate gde se ta opcija nalazi u programu Link, molimo vas da jednostavno isključite kameru iz kompjutera. Tako ćemo rasteretiti vezu i svima će biti kvalitetnija videokonferencija. Ne znam iz kog razloga se ne pojavljuje desktop. Daćemo mu još par sekundi. Odlično, znači pojavljuje se. Problem je kada ima mnogo signala sa različitih video kamera, problem je da se signal sa našeg desktopa probije do vas, tako da zbog toga vas molimo da isključite kamere, bit će svima bolje i lakše da prate. Ok, dakle, juče smo se bavili ubacivanjem, da napravimo kratku rekapitulaciju od početka, znači prvog dana bavili smo se ovim backstage viewom, sada vidite kako izgleda na engleskom, tu su opcije koje nam koriste da pogledamo recimo u paraleli kako izgledaju Office 2003 opcije i Office 2010, to je ova Getting Started opcija ovde iz Help podmenija. Onda smo govorili o tome kako su sve opcije organizovane na traci, odnosno ribonu, sortirane po različitim karticama i na samim karticama su grupisane u grupe gde imate potpunu slobodu da ih preraspoređujete i menjate i mesta, čak i da kreirate sopstvene nove kartice gde ćete staviti opcije koje najčešće koristite.
Ono što smo juče radili ticalo se umetanja smart arta i grafikona. Smart art i grafikona, dakle pokazali smo vam kako da umetnete smart art u slajdove, kako da kreirate grafikone, kako da umetnete objekte iz programa Word ili Excel u PowerPoint i kako da ostavite te objekte vezane za tabelu u Excelu, recimo, da tako kada vršite izmene u Excel tabeli, to se sve reflektuje i na grafikonima koje recimo imate u PowerPointu. Danas ćemo se igrati sa malo, onako da kažem, zabavnim stvarima, kao što je ubacivanje zvuka i animacija u slajdove, a u drugoj sesiji ćemo se baviti i obradom slika, ubacivanjem slika i obradom slika u samom programu PowerPoint 2010. Ubacivanje zvuka je poprilično jednostavno. Ta opcija vam se nalazi u ovom meniju umetanje, odnosno insert, i skroz sa desne strane imate medija grupu u kojoj imate video i audio. Dakle, imate mogućnost da klikom na audio dodate audio iz nekog dokumenta koji imate na disku, da dodate neki zvuk iz biblioteke zvukova koje imate u samom PowerPointu 2010 i imate opciju da snimite neki zvuk direktno na slajd. Dakle, 3 opcije: audio from file, clip art audio i record audio. Krenimo redom. Dakle, ako želite da umetnete neki zvuk koji imate već na svom računaru u nekom od poznatih formata, kao što je recimo Windows Media File ili recimo MP3 ili MP4, možete da kliknete na audio from file ili audio sa diska, ja mislim da u srpskoj verziji. Otvorit će se prozor u kome treba da pronađete taj dokument i da kažete insert. Podržani tipovi audio fajlova su vam u ovoj listi audio files. Kada kliknete ovde, vidjet ćete da su podržani AIF, AU, MIDI, MP3, MP4, Windows audio file, Windows Media audio file. Znači, kliknut ćemo na file, reći insert i vidite, pojavit će se mali zvučnik koji možete baciti na neko drugo mesto, koji označava da je za taj slajd vezan neki zvuk. Ono što je bitno, a to je isto i vezano za ubacivanje animacije, kako će zvuk ili animacija biti okinuti u momentu pojavljivanja slajda, i to se nezavisno podešava. Znači, svi ste videli da kada smo onako na brzinu pre neki dan ubacili neku animaciju na Smart Graph, da u momentu kada pustim slajd, ona izvrti jednom i stane. Iako bi mi želeli da se vrti non stop, recimo, animacija. To je zbog toga što se od nas očekuje da uredimo to sami, kako će se ponašati ta animacija ili zvuk sa promenom slajdova. Ja bih za sad tu tematiku stavio na stranu, pokazao vam prvo kako se umeće zvuk i animacija, a onda bi se mogli pozabaviti time kako da organizujemo okidanje tih animacija ili zvuka na samom slajdu. Dakle, sad kada ste ubacili zvuk, dovoljno je da kliknete na play dugme i moći ćete da čujete zvuk direktno koji se povlači iz fajla koji je na vašem disku.
ako sada uzmemo i pustimo preview mod, znači full screen mod, vidjet ćete da i dalje prisutan ovaj zvučnik na samom slajdu i da biste pustili muziku sa slajda morat ćete opet sami da dođete na dugme play, da kliknete i da pustite. Znači slajd zahteva određenu interakciju od strane korisnika kako bi, neku akciju od strane korisnika kako bi muzika počela da svira, odnosno audio zapis. Mogli smo umetnuti na ovaj slajd i zvuk koji postoji u galeriji zvukova, ovaj clip art audio, gde nam se otvori prozor za izbor. Nisam iz sebe, jes. Dakle, imamo galeriju zvuka, ovde clip art, gde možemo odabrati neki od ponuđenih. Kliknuti 2 puta na njega i dobiti neki zvučni efekat za slajd. Recimo njega ćemo baciti u gornji desni ugao. Tako. Dakle, ovo možete pogledati, kao i za teme, imate opciju pronalaženja različitih audio fajlova na office.com. Masu tih fajlova su stavili korisnici sami, tako da treba samo da odaberete ovu opciju Find More at office.com i dobit ćete još ponuđenih audio dokumenta, a možete pogledati ovu samu biblioteku koja ima, prilično je velika i mogu vam biti korisni efekti zvučni ukoliko baš želite da spojite prezentaciju i zvuk. Poslednja opcija kod dodavanja audio fajlova je da snimite nešto. Dakle, kada odaberete audio, record audio, pojavit će se ovaj dodatni program za snimanje i mi ćemo ga nazvati snimljeni zapis i kliknut ćemo na dugme record. Tu se vidi dužina, ukupna dužina koliko sekundi traje taj zapis. Kada kliknemo na stop, možemo preslušati. I reći OK i evo dobili smo taj zapis na samom slajdu. Isto se pušta kao i svi ostali. Dakle, to su ta 3 načina različita na koja smo mogli dodati audio zapis. Jedan je način iz dokumenta koji već postoji na vašem disku, drugi je iz biblioteke zapisa i treći je tako što ćemo ga snimiti i nakon toga pustiti. Otprilike isto važi i za video zapise. Dakle, ajde da dodamo novi slajd, pa ćemo odabrati raspored gde ćemo reći da je potpuno prazan i vratit ćemo se opet na karticu umetanje, odnosno insert, gde nam je u grupi medija, sada imamo opciju video. Imamo opciju video from file, gde iz dokumenta koje je na našem disku dodajemo animaciju, dakle opet se od vas zahteva da pronađete taj dokument. Recimo ovdje ja imam neki snimak sa neke bezbednosne kamere koji smo umetnuli na ovaj slajd i možete ga pustiti na isti način na koji puštate
audio file. Ovde se ništa ne dešava u samoj prostoriji zbog toga, vidite da dole vreme teče, tako da je taj video zapis ide. Drugi način jeste, kreirat ćemo novi slajd, from website. Ovde se od vas traži da ubacite embed kod za neki video koji ćete povući recimo sa YouTube-a. Svaki od servisa za deljenje video materijala koji nađete na internetu nudi vam nekoliko načina da te video materijale distribuirate, prosledite nekome ili postavite na neki svoj web sajt. Nešto smo na tu temu pričali i na nekom od prethodnih kurseva. U odnosu na to o čemu smo pričali, bilo je određenih promena u smislu korisničkog interfejsa samih tih sajtova, tako da se neke opcije sada nalaze na drugom mestu, na samom YouTube-u recimo. I mogu vam samo reći da je ova opcija na sajtu Video from Web sajtu u Office-u 2013, u PowerPoint-u 2013 još više unapređena, gde direktno možete povlačiti video sa Facebooka ili YouTube-a, znači još je lakše, ali ni ovo što ćete sada vidjeti uopšte nije teško, treba samo da znate šta treba da iskopirate. Da bismo postavili neki link, da, ta animacija neće biti prebačena na vaš disk. To praktično znači da ukoliko povučete animaciju ili neki film sa YouTube-a, stavite na svoj slajd i držite prezentaciju, ako tog momenta u sali u kojoj držite prezentaciju nemate internet, nećete moći da vidite tu animaciju. Ona neće biti na vašem disku, već u momentu kada pustite animaciju na samom slajdu, on će kontaktirati YouTube server i povući će tu taj stream, odnosno taj video zapis i prikazati ga u realnom vremenu na samom vašem slajdu. Dakle, krucijalno je da ako puštate takav neki slajd, držite prezentaciju negde gde imate slajd sa vezama ka YouTube-u ili bilo kom drugom spoljnom servisu, da imate internet vezu. Bez toga će biti to samo prazni slajdovi sa praznim mestom za video tamo gde ste vi to predvideli kod kuće. Sada ću vam pokazati, recimo otvorit ćemo YouTube i ovde smo našli neki video koji nas interesuje. Proverili smo da je to što tražimo. Sada je potrebno naći opcije za deljenje na samom YouTube-u. Dakle, pogledajte ovde Share i imamo opciju Share this video. Ovo je link koji vi možete poslati nekom kako bi on došao na YouTube sajt i pogledao video. Ono što je nama od interesa je embed, odnosno utisni taj video u neki drugi sajt. Pre nego što iskoristimo ovaj kod, treba video size da promenimo na neku rezoluciju koja nama odgovara. Recimo, stavit ćemo 853x480 i onda ćemo selektovati ovaj kod ovde i iskopirati ga. Idemo nazad u PowerPoint i kažemo video from website i ovde ćemo zalepiti taj kod. I to je to. Samo da vidim.
Aha, nešto se tu menjalo. Dakle, YouTube je otišao malo dalje nego što smo mislili. Šta sam uradio? Morao sam da odaberem opciju koristi stari embed kod, znači stari format embed koda kako bi utisnuo animaciju kod sebe u PowerPoint. Ponovit ću opet celu proceduru. Brišemo ovo. Dakle, idemo na YouTube, nalazimo video koji nas interesuje, kliknemo na opciju Share ovde, onda biramo veličinu videa, možemo i malo veće, ajde da stavimo, čekiramo Use Old Embed Code, kopiramo taj kod, vraćamo se u PowerPoint, kažemo Insert, Video, from website, zalepimo embed kod, kažemo Insert. I evo ga. Sada je to video koji bi trebalo da se povuče sa YouTube-a. Ok, nedostaje nam novija verzija Flash Playera, zbog toga je ceo problem, ali vidite da je tu mesto za video. Izvinite, samo sekund, molim vas. Ok, dakle, to je veza sa internet servisima, to možete probati kod kuće ako imate bilo kakvih problema u implementaciji ovoga, vezivanja sa nekim od internet servisa, možete to i pitati na forumu, pa ćemo rešiti te probleme jedan po jedan. Uglavnom, procedura je ista i za servise kao što je Vimeo i ne znam, nekadašnji Windows, Microsoft Video, znači koji god video i sa SkyDrive-a kada dodajete video, uvek postoji taj embed kod koji možete iskoristiti, zalepiti u PowerPoint i vezati video sa nekim od internet servisa. Poslednje što imamo kao opciju jeste dodavanje videa iz biblioteke različitih videa. Kao što smo dodavali malo pre audio zapise, tako sad imamo i video zapise, pa možemo odabrati neki, dodati na slajd. Dakle, opcija je bila Insert, Video, Clip Art video. Otvori se Clip Art prozor, odaberete koje hoćete i povećate mu dimenzije koliko možete. Budite pažljivi, mase tih nije vektorska, već su bitmape, tako da kada povećavate nekontrolisano gubite na kvalitetu same slike. Evo, sad vidite da je to jedna animacija koja se jednom izvrtela i ovo sada je stala. Sada ćemo popričati o tome kako da
rešimo puštanje tih animacija i kako recimo da napravimo da se one vrte konstantno. Dakle, tu će nam pomoći animation prozor sa strane. Znači, imate animation pane, kada odete na karticu animations, imate ovde animations pane i otvorit će se sa desne strane gde može ovaj, kako se zove, prozor, gde možete da dodajete različite animacije za različite stvari na vašem slajdu. Dakle, kada sad ja odaberem ovu sliku, vidite da ovde gore nije izabrana nikakva animacija za nju, a misli se na animaciju kako će se ona pojaviti kada se slajd pokrene. Dakle, reći ćemo da recimo uleti slika ili animacija na sam slajd. Tu animaciju vidimo kada kliknemo na dugme play. Možemo odabrati kako će se ona pokrenuti, odnosno kako će krenuti ceo taj proces, cela ta animacija, tako što ćemo izabrati start ovde, koji može biti on click, odnosno start klikom, nakon prethodnog događaja ili zajedno, istovremeno sa prethodnim događajem. Znači, tu imate različite opcije kako ne biste recimo morali da klikćete za svaku stvar koja će se pojavljivati na slajdu. Pokazat ću vam baš kako to u stvari izgleda. Ako uzmemo recimo ovaj neki slajd, zalepimo još par objekata. Mi sad možemo te objekte i animirati. Znači recimo za početak animirati kako će se oni pojaviti na samom slajdu. Kao što vidite, ovde imamo pored broj 1, znači ovo je prvi objekat, ovde je broj 2 drugi objekat, a ovaj je u pozadini trenutno, koji treba okinuti ručno za sada. Kada ovu animaciju koju smo umetnuli iz dokumenta sa diska, recimo ne želimo da ručno pokrenemo, odabrat ćemo ovu strelicu i reći start with previous. Sada je, vidite, selektovano start on click. Znači moramo da kliknemo da bi animacija krenula. Reći ćemo start with previous, a ove dve animacije ćemo pokrenuti, recimo, hajde isto da iskoristimo, da krenu zajedno sve. I sada ćemo recimo da pretumbamo da prvo krene ova velika animacija, pa onda za njom ove dve manje. Znači kliknemo na veliku, pa kažemo strelicu na gore da pomerimo na vrh, tako, a za njom će krenuti ove dve. Možemo se prebaciti na čas u preview mod da vidimo šta smo uradili. Znači, animacije su krenule same od sebe. Nismo ništa morali da kliknemo, nigde da kliknemo. Dakle, možete preview proveriti ovde, pritiskom na dugme play. Morat ćete mi verovati na reč da u pozadini krenula i ova animacija velika, jednostavno ništa se ne dešava na snimku, pa zbog toga izgleda da nema ničega. E sad, šta smo radili, da ponovimo? Imamo više objekata na jednom slajdu. Želimo da ti objekti, recimo, istovremeno krenu. Ako su to 3 različite animacije, želimo da istovremeno krenu. Kao što vidite, sada se promenila težina svih objekata, svi su 0. Znači, svi kreću istovremeno, od 0. Možete dodati jedinicu da, recimo, nakon klika pređe se na jedinicu, pa onda krenu samo ova dva.
Kada kažem ovde start on click, vidite, u nuli kreće animacija u pozadini, kada kliknem, kreću ove dve animacije. Možemo da proverimo, evo krenula je ova animacija u pozadini, sada ja kliknem, kreću ove dve druge animacije. Dakle, tu morat ćete se igrati malo sa ovim opcijama, animacije, dakle, dok ne uhvatite korak u podešavanju objekata, u nekom momentu može biti komplikovano, naročito kad imate preklapanje objekata, recimo kao što mi to imamo ovde. Tu će vam biti od koristi ona opcija koju smo pokazivali juče, a to je slanje pozadi ili slanje napred. Recimo, ako želimo da u svom naletu ova slika se podvuče pod veliku animaciju, mi ćemo je poslati pozadi, send to back. Tako da, kada gledamo, samo da stavimo da sve bude istovremeno, jedna animacija će ići preko, jedna će se podvući pod prethodnu. Dakle, morate razmišljati po dubini, odnosno po slojevima, šta će biti skroz donji sloj, odnosno pozadina, i šta će biti skroz gornji sloj kada animirate objekte. Kod PowerPointa transparentnost objekata postoji, ali neće funkcionisati u momentu kada jedan objekat prelazi preko drugog. Dakle, kada je animiran, on će imati belu pozadinu. Tek kada stane, on će postati transparentan. Tako da imate to na umu, možda ćete želiti da napravite baš animaciju gde će jedan objekat poluprovidan preći preko neke animacije koje u pozadini, onako kako to obično rade na televiziji, ali u momentu animiranja to nećete uspeti, već tek kada se zaustave, onda možete napraviti da jedan bude transparentan, da se providi 50%, recimo da se vidi ovaj objekat ispod njega. Dakle, šta smo uradili? Da ponovimo još jednom, pošto je ovo malo komplikovanije. Kreirat ćemo novi slajd. Dodat ćemo, recimo, dve animacije iz biblioteke. Dve različite. Zatvorit ćemo biblioteku. I sada ćemo pokušati da ih pokrenemo automatski. Znači, šta nam treba? Animacija. Možemo da dodamo animaciju. Imate ovde veliku biblioteku različitih animacija. Kada stanete preko opcije, možete da vidite odmah kako će se pojaviti na slajdu. Nadam se da vidite ovo što i ja vidim ovde. Recimo zoom. Tako. Zoom. I recimo ovo neka se okreće. To je kako će se pojaviti animacija na slajdu. A onda ćemo reći da obe krenu istovremeno. I kao što vidite, sad nam se animacije pojavljuju na slajdu na različite načine, ali i dalje vrte samo jedan krug. Znači, evo, izvrtile su jedan krug i stale su. Mi želimo da se kretnja ponavlja. Recimo, za prvu animaciju koju smo zalepili, otvorit ćemo ovaj meni, izabrati efekte i ići na timing. Tu imamo sve podešano. Želimo da krene zajedno sa prethodnim, znači sa otvaranjem slajda. Da li će biti kašnjenja? Neće da bude kašnjenja nikakvog.
Koliko će da traje? 0,5 sekundi, veoma brzo. Da li će se ponavljati? Da. Until end of slide, dokle god se slajd ne završi. Kažemo OK. To isto ponovimo za drugu animaciju. Efekti, timing, ponavljanje, do kraja slajda. OK. I sada kada pustimo animaciju, sve se vrti dokle god ne pređemo na naredni slajd. Tako. Osim animacije samih objekata, što je u stvari i onaj neki najviši nivo u PowerPointu, malo jednostavnija radnja jeste davanje tranzicija, odnosno prelaza između samih slajdova. Dakle, kad god kliknete na dugme da pređete na naredni slajd, trenutno se ništa specijalno ne desi, već se jednostavno naredni slajd pojavi. Ovo su animacije na samim slajdovima. Nikakvih prelaza između tih slajdova nema. To možemo modifikovati tako što ćemo odabrati recimo prvi slajd, izabrati karticu Transitions, odnosno prelaz ili tranzicije, i onda odabrati neki prelaz iz biblioteke prelaza koji nam se dopada. Recimo exciting, ovaj neki uzbudljiv prelaz, pa onda idemo na drugi slajd, pa kažemo on će push da bude, pa izaberemo treći slajd, pa kažemo split recimo, pa četvrti slajd, pa kažemo reveal ili otkri, peti slajd i odaberemo opet neki dole recimo window ovako. I sada kada se vratimo na prvi slajd naše prezentacije i pustimo prezentaciju, vidite prvo pojavljivanje, kliknem, sledeći slajd, kliknem, sledeći slajd, kliknem, evo ga prelaz, ovo je naredni slajd, kliknem, evo ga naredni slajd, kraj. To se možda ne vidi lepo, pošto smo dosta animacija ubacivali, ali recimo ako dodamo neku ovako prezentaciju, pa dodamo slajd. Pa onda lepo odaberemo neku temu. Ovako. Dodamo neki grafikon čisto da bude popunjen prostor. Tako. Neki smart art kao juče. I ovde ćemo dodati neku animaciju. Tako. Znači imamo našu prezentaciju od 4 slajda. Kliknemo na prvi slajd. Odaberemo prelaze ili tranzicije. Iz biblioteke prelaza odaberemo koji nam se sviđa. Kliknemo na drugi slajd. Odaberemo. Kliknemo na treći slajd. Odaberemo. Kliknemo na četvrti slajd. Odaberemo. Sada kada se vratimo na prvi i pustimo prezentaciju, na prvi, pustimo, drugi, treći, četvrti slajd.
Dakle, vidite, sad smo dodali neke, da kažem, fancy prelaze između slajdova. Možete to još malo modifikovati, tako što ćete dodati neki zvuk prilikom prelaza. Imate ovde opciju sound. To su isti oni zvuci iz biblioteke, koje ste mogli na sam slajd da dodate, te tako kad sad pustimo prezentaciju, čući se i aplauz, i čekić, i tako redom. Naravno, to podrazumeva da ako pravite prezentaciju negde, imate i zvučnike, pritom da bi se čuli svi ti zvuci koji imate na umu da ako je neka veća sala sigurno neće završiti posao zvučnici sa vašeg laptopa. Dakle, morat ćete neke veće da imate. Tako, dakle, ono što smo danas odradili jeste ubacivanje zvuka na sam slajd, ubacivanje animacije na sam slajd, animiranje tih objekata koji se nalaze na slajdu i ubacivanje tranzicija između slajdova, odnosno prelaza različitih između slajdova. Animaciju i zvuk smo dodavali sa različitih izvora, znači sa diska, sa drugih web sajtova ili iz biblioteka koje postoje već ugrađene u PowerPoint 2010. Tako, mi bismo sad napravili jednu pauzu za vaša pitanja. Pošto je ovo malo teža lekcija bila u odnosu na ove prethodne, molili bismo vas da pitate šta imate, pa ćemo probati najbolje što možemo da odgovorimo. Drago mi je što je sve jasno, nadam se da... Kakve su... Sam presuviše brzo ide... Jedno pitanje je bilo kakve su razlike između PowerPointa 2010 i 2013. Pa nema neke ogromne razlike, osim što je biblioteka tema unapređena znatno, imate mnogo više objekata na raspolaganju i neke od tih stvari koje se tiču vezivanja za spoljne servise je odrađena mnogo bolje nego što je to u 2010. Dakle, imate vezu ka Facebooku, ka YouTubeu, mnogo jednostavnije umetnuti objekte u slajdove sa drugih izvora nego što je to u prethodnim verzijama. Koje je drugo pitanje? Pitanje je bilo da li može da se napravi da zvuk krene automatski. Pa ja bih rekao da smo to i uradili ovde time što smo rekli da zvuk krene vid previous, znači sa pojavljivanjem slajda da krene i zvuk. Odaberete zvučni zapis, evo ga, i kažemo start vid previous. Tako da kad krene onaj prethodni, krenući i taj sa pojavljivanjem slajda. Samo da vidim dalje pitanja. Ponavljanje istog video zapisa veći broj puta, to smo sada pokazali sa ovom opcijom ovde effect options, pa imate timing i onda imate repeat koliko puta hoćete, 2, 3, 4, 5, 10 do klika ili do kraja trajanja samog slajda. Da, može se koristiti jedan prelaz, aplicirati na sve slajdove, opcijom Apply to All.
video tutorial već postoji, on bit će objavljen uz lekciju. Milja je koleginica je radila taj tutorial koji smo mi stavili na sajt, tako da ćete imati kompletno ovo uputstvo isto pored ovog zapisa sa same videokonferencije. Samo da vidimo da li ima još pitanja. Hvala vama, ja krenem posle papira. Prenošenje zvuka na Flash, to prenošenje prezentacija u poslednjoj lekciji ćemo raditi kako se kompresuju i snimaju, to poslednja sesija će biti. Ako umetnete da li su embedovani, dobro pitanje. Da, embedovani su, uvećavaju, da, pitanje je bilo da li video i audio fajlovi su embedovani ili ih treba imati pored fajla prezentacije. Koliko se ja sećam, embedovani su jer veličina prezentacije značajno raste kada iz fajla zalepite animaciju ili zvuk. Drugačija situacija ako vezujete za neki od web servisa kao što je YouTube, onda nisu embedovani, onda se vezuju za YouTube. Znači to je ako sa weba povlačite, onda vam ne uvećavaju samu veličinu prezentacije. Da, i postoji na forumu odgovor na to pitanje. Ovo je odgovor baš na to pitanje sad, Ninoslave, kažete kada se ubacuje zvuk sa diska, da li taj fajl posle se snima u PPX, kada se sve završi, sve se snima u jedan fajl, dakle svi ti zvuci i animacije koje ste sa diska povukli, dakle samo se ograđujem animacije ili zvuci koje vučete sa weba i dalje će biti povlačene sa weba, znači treba će vam internet veza da biste mada i tu postoje određene opcije koje se mogu iskoristiti da bude na ovaj ili onaj način ubačen. Da li PowerPoint 2010 može sa YouTube-a pomoću linka da importuje video biblioteku jer nemaju svi internet? To za sad nije moguće, ali imate za brauzere, za različite brauzere imate gomilu dodataka koji će vam povući video sa YouTube-a u fajl na disku. A onda taj fajl možete zalepiti na slajd. Znači uvući ga kao neki lokalni fajl sa diska. Dakle, ide preko posrednika, moguće izvesti, ali ne direktno. Kako da ista pesma ide sve vreme od prvog do poslednjeg slajda? To će morati da se radi kao voice over, odnosno kao nasnimavanje zvuka preko cele prezentacije da ne bi zavisilo od samih slajdova i prelaza između slajdova. To će isto biti deo, ako ne ovog kursa, narednog, najverovatnije naprednog kursa, jer je to baš najviši stadijum upotrebe PowerPointa. Da li postoji ograničenje u vezi sa veličinom audio i video fajla? Stvarno ne znam, znam da sam ubacivao animaciju koja je bila oko 500 MB u PowerPoint i to je funkcionisalo. Da vidim da...
Dakle, izgleda da opcija koja pušta jednu muziku preko svih slajdova postoji direktno u 2013 PowerPointu, ali je ne nalazimo u 2010. Pakovanje prezentacija u ponedljak. Kako ukloniti efekat animacije? Pa dovoljno je da kliknete na objekat koji je animiran, ovde, i desni taster remove. I više nema animacije. Mislim da nećemo uspeti na ovom kursu da se dotaknemo master slajda. To je za neki od narednih kurseva. Ovo smo odgovorili. Da li prezentacija sa PowerPointa 2010 može da se pokrene u 2007 ili 2003 sa svim audio i video zapisima? Uvek vam važi da kompatibilnost unazad ima ograničenja. Znači, ako hoćete da idete ka 2003, sigurno ne, zato što teme koje imate u 2010 prvo neće raspoznati taj format dokumenta, morat ćete da idete sa onim compatibility packom, otvorit će dokument, ali ako je tema koju ste izabrali neka koja nije podržana u 2003, sve će biti razrešeno. Znači da, sadržaj ćete preneti, ali nećete preneti teme i dizajn, animacije i sve što su napredne opcije. Znači kad god idete unazad, budite sigurni da nešto gubite. Unapred uvek može. Sa 2003 na 2007, sa 2007 na 2010, to unapred uvek može. Unazad nešto mora da postoji neka cena. Za SlideShare stvarno ne znam, odavno nisam na SlideShare stavljao slajdove, tako da pojma nemam kako je bilo tamo podešavanje da bude i zvuk prenet uz prezentaciju. Ne znam da li je uopšte moguće. Biljana, u Audio Tools, Biljana Veselinović, da li mislite na Office 2013, pretpostavljam, ili ste našli tu opciju 2010? Ima u 2010. Znači, pesma, playback, ja ne vidim. Dobro. Ništa, sad ćemo play across tamo start. Ništa, sad ćemo napraviti pauzu od 15 minuta, pa prelazimo na sledeću temu koja je ubacivanje slika i obrada slika u Office 2010. Hvala vam na pažnji i vidimo se za 15 minuta.